sem se odločil, da leta 1995 ustanovim podjetje, ki sem ga pač po velikem in dolgotrajnem razmišljanju in različnih variantah pač poimenoval Eurosat. Takrat smo že vedeli, da nekako korakamo proti Evropi in da to povežem sadjarstvo, to je sad, sadjarstvo in pa Evropo v eno besedo in tako je nastal Eurosat Krško. Moram reči, da danes predstavljamo največje posestvo, sadjarsko posestvo v Sloveniji, pa tudi v Evropi so redki primeri, ki bi imeli v eni firmi z enim lastnikom recimo 275 hektarjev nasadov, predvsem so to jabolke, hruške in pa manjši del pa breskov. Da ti delavci prihajajo iz drugih republik, to je že tradicija, še od bivše skupne države. Največ delavcev pa rabimo v jeseni pri sprovilu, pri obiranju pridelkov, takrat pa jih je samo v Eurosadu dodatnih še okrog 250 delavcev. Mi imamo normu ovdje, mi moramo 10 palete za 9 sati, 10 ovakvih za 9 sati. A zavisi od jabuke, ali? Nebitno, ali uglavnom to oni traže od nas, 9. Sad prva 2 dana pošto smo došli, sada ne. Sada kuliramo, vidiš da i pričamo s vama i to. Zato ja moram da nabijem normu za vas. Da, sad dok se vas ne slikate. Se vidi kako je ona brzo radila dok smo mi pričali. Moram nadoknaditi. Ona je ubrzano radila. I tako, znači 9 ovih, da bi zaradili 22 €. Prvi put, znaš, kad dođeš onda nisi ni svestan i kad nisi svestan onda to malo si izgubljen u svemu tome. Šta ti se dešava, znaš, dok mora prođe, prvo nismo mogli da spavamo, zatvoriš oči, prvih nedelju dana i stalno ti neka jabuka ovdje ovako, zato što se ceo dan, znaš, psiha tako reaguje. I onda ti legneš, ja kažem, Koki, meni jedna jabuka, a meni puno jabuka ispred. Ali ti, znaš, hoćeš da zaspiš, a on ti jabuke ovako. To psiha tako. Ako imaš neke dugove, onda ih vratiš, a ako nemaš, onda ili sad kad se vratiš, primjer ti ih, to nije puno, to je 1000 € za 2 mjeseca. To ili kupiš nešto... Stvar za kuću. Potrošiš. Da. Ako imaš cilj i da ovo odradiš i 2 mjeseca, nisu to 2 godine. Ljudi odu negde na 2 godine pa ne vidiš porodicu pa ovo. Znači ovo ipak, ako staviš na vagu od 2 mjeseca i 2 godine ili godinu dana, nije isto biti odvojen. Živimo tu u blizini, to su barake, montažne barake i tu imamo onako osnovne uslove za život i to. Imamo kuhinju koja nam vodi računa o hrani, znači naše da radimo i da spavamo. Pa stari, ja mislim da sam ja najstarija ovdje. Ali najbolje. Pa prihvaćaju me, jedne me zovu ujna, a druge me zovu mama. To su moje čerke, to tako. Bolje pa me prihvaćaju, sad ne znam šta misle u sebi. Ovako, šta ja znam, lepo prihvaćaju. Baš su svi fini. Da. Ajde, gleda. To je vaša kćera. Lično moje. Vidiš? Eto, sve zbog nje. Ona ide u školu. 8. razred polazi sad. Planira u sredu. Da, naravno.
Planiram u Zaječar medicinu. Dobro je učenica. Nije Vukovac, ali sa peticama. Odlična je. Imam sina, imam snaju, imam čerku, imam 2 unuke, odlikašica jedna, 6. razred, na more sam je spremala za para da i godina more pošaljem. Petice sve imam, znači dalje u školu mora. Čerka ima onako malu platu, radim Dravke zet u Zadruzi, to je njihovo seljačko, to isto male plate, znači ne mogu oni sa svojim platama, teško izlazi na kraju. Tako da ja pomažem, ne izdržavam, nego im pomažem. Ja pijem sok. Sok, da, sok u dječju. Pasoše moramo da imamo kod sebe kad izađemo u grad. I uvek idemo u grupama. Nikad retko vi muški jedino sami. Poneki krene sam tako. Sa svakom ženom ima po jednog sina ima. Kako čale? A ja sam sin. Mlađi sin. Jel ličimo, čale? Fata Morgana. Ja sam i razveden. Meni neće uvati žena. Ja sam slobodan čovjek sam. Samo kažem sljedeći. Pa ja mislim da su jači, ali neće ovi nas, jer mi smo i stare, hoće nešto lepše, moderne. Pa muž mi je umro prvi, a sad ima ovako. Da, tako malo, prijatelj. Prijatelj, pa nemoj, malo, dobro ne krijem ja. Prijatelj mi. Bio sam jednom muža. A svoju priču bio sam jednom, pa reci, bio sam 4 puta, šta ima veze? Pa nisam. Pa dobro, Ja sam 3 bio puta. 4 puta. Samo vikendom, subota je dan venčana, nedelja je venčana. I u Fata Ja sam bio Morgana! samo jednom. A ova druga, to mi je devojka, ovo. A gdje su one dve? Između. Evo, čekaj, sad da vidim. Ajde, sad čekaj. Bez obraza. Eto, i kako da ja budem sad ljuta na njih? Idem prati veš. Kak si ljubavi moja? Do sad smo kopali kući papriku, dobili smo 700 dinara dnevnica, jel? Koliko smo imali mi smo radili, a sad više nema, sad čekaju da bude zrela paprika, od paprike baš za jelo, znaš to beremo. Industrijsku papriku, to je industrijska. I gdje ima luk, krompir, tamo idemo i radimo. To su njene gače. Nisu samo moje. Nego? To skupljamo. Ja sam bila i u Austriji, i u Njemačkoj, bila sam u Špargli 5 sezone. I taj Švabo je uzeo knjigu i naučio srpski. Puno narod iz Srbije smo došli tamo u Špargli. I tako da mi nismo morali pričati švapski. Srpski smo pričali s njim. A mi naši, po našem jeziku, rumunski. A doćemo opet u Jabuke. Šta da radimo? Kad u Srbiji nema posla. Moramo doći. Mislite da će biti bolje u Srbiji za nekoliko vremena? Pa valjda će da se popravi ta država. I mene, ja s tebe, može. Ti još malo bliže da ti stiže. Sad u soku. Jedan si. To je lep ovaj život. Be cool, don't be a fool.